Ni prvi put, ni prvi dan da pričamo o herojima Halijarda, ali ovoga puta sa druge strane. Ne bih rekao sa druge strane. Mislim da je to u tom trenutku istorijskom bila ista strana, strana ljubavi, strana pravde, strana empatije, strana želje da se, da nekako zajedno budemo u ideji da pobedimo ono što se zove nevolja i nesreća. I mi, a i u ovom slučaju istorijski, da, Amerikanci. Prvo, ja moram da pozdravim Stevena. Steven, welcome. This is first time that you came to our TV show. Feel like at home. Hvala ti, mogu. Jelo, dođi. Čekaj, ja. Moramo da se zagrlimo. Slobodno, slobodno. Dobar dan. Hvala, dobrodošla. E, ovaj... Heroji Halijarda, imamo simultanog prevodioca, tako da ja mogu sa ovom da pričam ovako. Rekao sam hollywoodski film. A ti si neko ko dolazi sa tog područja, tu si završili školu. Meni još draže što je jedna od predavača bila naša najbolja, neprevaziđena meni, nekako ikonografska po svom pristupu glumi Mira Joković. Kako ti se činilo ovo što si radio ovde kod nas? Yeah, man, first of all, what a film. Pre svega, moram da kažem, film fantastičan. Napravili smo sjajan film, šest meseci nam je trebalo za snimanje, u periodu od dve godine. Bilo je fenomenalno u Srbiji. Ova zemlja me je prihvatila, prigrlila i nije me pustila da odem od kad sam došao. Naša zemlja se zove Srbija, ne Jelena. Naravno, film je fenomenalan. Imao sam visoka očekivanja, jer dok smo snimili, vrednost produkcije je bila visoka, a onda kad sam video film, prosto me je oduveo. Čak i mnogo bolje od onog što sam očekivao. Gledao sam jako dobre srpske filmove unazad za 3-4 godine i svaki je podizao lestvicu više i to se nastavlja sa ovim našim filmom. Nisi imao prilike sigurno... Jelena, prvo da ti kažem dobrodošla. Hvala. Samo malo s njim da se ispričam vezano za ovo, onda posle naš ti i ja. Nisi imao prilike da gledaš naše velike jugoslovenske filmove, partizanske filmove. Neki kažu da upravo podseća na te, a ja kažem za ove mlađe koji ne znaju, prava hollywoodska produkcija. Ono što hoću tebe da pitam, kao Amerikanac, si pogledao uopšte tu i raspitao se neke činjenice vezane za tu istorijsku situaciju ne bi li ušao u svoj lik? I da li to postoji negde u tim spisama tamo? Ovaj projekat, ova priča, nije nešto što je poznato u Americi još. Nadamo se da će se uskoro i znati, zahvaljujući ovom filmu, i važno je. Gledao sam filmove iz Drugog svetskog rata i video sam čak i neke filmove iz Radoša Bajića, kada je on glumio, ne baš moju ulogu, ali nešto slično. Sve sam to iskoristio za, dakle, istraživanje na ovom projektu, veza između tog vremena i sada sastavljanje svih komponenti filma iz onog vremena i uklopiti u moderni film, to je ono što nas je dovelo do ovog hollywoodskog nivoa. Ti si igrao američkog pilota. Da, daj nam malo nešto pobliže o tvojoj ulozi. Kako je prošao taj pilot, s kim je došao u komunikaciju, kakva mu je sudbina ovde bila, izgleda srećna okolnost da je preživa, nadam se. Ne želim da spoilujem film i da vam otkrijem bilo šta unapred, ali rekao bih da dešavanja u kojima je učestvovao u Srbiji su bili naravno nesreći. Pao je, avion mu se srušio iz jedne misije u Bugarskoj, sa posadom se srušio, ali na kraju je imao sreću što se tako desilo jer je pronašao ljubav. Sve znam. Well, I know everything. Sve znam. Nisi loše prošao, izvini, Jelena. Mislim, ovo je film. Ovo je film, nije privatno. Ovo je prošao, si sjajno. Kada, bez obzira što sad, evo sad, neko će pomisliti, apostrofiramo da si iz Amerike, tamo si završio školu, mi opet svakodnevno ovde pričamo da kategorija naših glumaca ovde je visoki standard i evropske i hollywoodske kategorije. Jezik je tu problem. Sve ostalo je na vrhunskom nivou zanatstva. Kako ti izgledala ta ekipa glumaca sa kojim si se susreo na snimanju?
Prvo, upoznao sam gotovo svakog u filmskoj industriji Srbije, radeći na drugom američkom projektu. Ja sam bio iza scene, više sam bio tu. O čemu pričaš? Mašina, to je na Netflixu. Ja nisam glumio, ali radio sam iza scene, tako da kažem, zajedno sa ekipom filmskom. I u tom celom procesu doveli smo sve te čuvene glumce iz Bugarske, Hrvatske, Rumunije i Srbije, naravno. I upoznao sam sve za 9 nedelja i upoznao sam praktično celu filmsku industriju. I sada imamo snimanje Halijarda. Zaista sam radio sa tim glumcima i vidite kolika je vrednost svih ljudi iz Srpske. Imaš i priliku da porediš samo. A ja stvarno dugo nisam video i ovakvu masovnost i ovo sve što je upotrebljeno, ne bi li se dočarao i trenutak i da sve bude što verodostojnije. Sure. Pitaš me da poredim. Da, opet moram da kažem, sve je isto. Puno ljudi, kadar je bio stalno pun glumaca i to je teško uraditi na filmu, ali mi smo uspešno to ostvarili. Videli smo sad scenu kada igraju američki fudbal. Mislim da su čak doveli i beogradske zmajeve, Belgrade Dragons. To je tim američkog fudbala iz Beograda, da nam pomognu da snime scenu. Zaista je bilo neverovatno. Svi koji su učestvovali... Jesi pogledao film? Jesi zadovoljan? Ne, ali ozbiljno te pitam. Jesi zadovoljan? Prevazišao je moje očekivanja. Nisam mogao da verujem. Mislio sam, znao sam da će biti dobar, ali jednostavno me je oduvao. Video sam ga 2 puta, oba puta su mi zasuzile oči i nisam nikada osetio kao da gledam sebe, kao moj film. Ne, osetio sam se kao da gledam to remek delo i nekad se pojavi tu i tamo moj lik i to je sjajno. Ali još više od toga, to je spektakl koji priča tu fantastičnu priču. Čekaj, Jelena, da te pitam. Ajde sad malo tebe da uvedem u priču. Ja sam pogledala film. Da, jesi ti pogledala film? Jesam i slažem se. Čekaj, ti se sviđa taj epic movie kada se pojavi njegov lice i Teodora Dragičević tu? To su mi omiljeni deo. I tu ta epic love story. Ne, stvarno to mi je ono najomiljenija dramska linija u celom filmu. Ja sam inače bila na setu svaki dan kad je Steven snimao. Pomagala sam oko prevoda i tako dalje. Pa sam imala priliku i da pratim proces i tako dalje. I sad na kraju kad vidim proizvod, i što je Steven rekao, super je rekao, prevazišao je naše očekivanja stvarno. I mislim da je jako važan trenutak u kom se nalazimo danas i evo posle tvog jutrašnjeg gosta, da pričamo o ovakvim stvarima zato što ovakva ratna tema je zapravo, ima jednu antiratnu poruku. I mislim da ono što je porodica i ono što je stub i ono što je ljubav zapravo jeste glavni motiv ovog filma, gde je rat zapravo okolnost. I mislim da su oni jako lepim filmskim jezikom uspeli da dočaraju tu priču. Da. Evo, pitaću tebe, ali nek se Steven nastavi. Ovo je priča o propadanju jedne srpske porodice. Tako je. I situaciji gde ona na vetrometini raznih vojski. Tako je bilo ovde kod nas. To je naša istorija. Ali jesi i ti doživao ovaj film pre svega kao jednu istorijsku priču provučenu kroz jednu ljubavnu, emotivnu i porodičnu priču. Priču koju bi trebala da pomiri, a ne da zavadi. Yes, of course. Naravno. Upravo tako. No, it's a question for you. To je zaista neverovatno. To jeste priča o porodici, ljubavna priča, dešava se za vreme rata. Postoji jedan citat u ratu gde se kaže postoje braća u ratu i braća rata i taj film to jako dobro dočarava. Niko ne želi da se brat bori protiv brata i mi kao ljudi, svi smo mi na neki način braća i sestre.
I ovaj film to zaista pokazuje. I kao što je Jelena rekla, to je antiratni film i koji zahvata tu ljudskost, toplinu srpskog naroda i sada i u to vreme i to pokazuje da rat tu nema mesta u našem svetu. Zbog nekih čudnih okolnosti ima par nekih filmova koji se bune zato što nisu predloženi da budu naš predstavnik za Oscara. Neki od tih filmova su film Dragana Bilogrlića, koji je očekivao da bude predstavnik. Naš neki drugi filmova su oni koji su imali velike uspehe po svetskim festivalima. Otišao je Što se bore misli moje. To je odluka naših. Da li misliš da bi ovaj film možda imao dobro prođu i kod američke publike po načinu na koji je fotografisan? Jer nekako mi koji volimo vizualne umetnosti, mi prvo 30 sekundi gledamo, a onda posle i čujemo. A tema nas uvijek interese. Mislim da će biti sjajno prihvaćen od američke publike kada ode tamo. U smislu, kada pominješ nominacije za Oscara, ja podržavam film koji je nominovan i nadam se da će osvojiti Oscar. Vrlo iskreno to kažem. Jer tako bi prošao i naš film da je bio u toj poziciji. Da su heroji Halijarda prošli, oni bi sigurno dobro prošli na Oscaru. I kada ovaj film ode u Ameriku, biće sjajno prihvaćen. Ti si baš fair play igrač. Čestitam ti na to. Da, ozbiljno, ozbiljno. Jelena, sad malo Jelena. Sad malo Jelena. Dobar je sad. Dobar je, sad je kako dobar. Kako si svi? Jesi ga gledao? Sve u redu. Dobro. Jelo, azbuka naših života. Ajdemo, to nam je nekako ono što nam prvo ide, jeste, druga sezona. Stiže nam azbuka po onome što sam čula za neka dva meseca, malo pred novu godinu. Uzbuđena sam da publika vidi šta smo radili tako dugo. Kao što sam prošli put pomenula, ja igram Sonju, koja je novi lik ove sezone i ona donosi neku potpuno novu boju i ona donosi nešto novo azbuci, što azbuka u prethodnoj sezoni nije imala i moj lik nekako sa sobom donosi neku novu žanrovsku notu. Tako da sam imala velik... Početim, uvacili me, koju vrstu žanrovske? Malo, zabiberit ćemo nekim thrillerom. A, dobro, dobro. Da, neće azbuka ostati samo na nivou bajkovitosti na kom je bila. Načela je ona nešto i potpuno drugo i mnogo drugih slojeva, ali u ovoj novoj sezoni thriller će nekako biti dominantan u odnosu na ono na što smo navikli, tako da mislim da će se publika iznenaditi i onako sa uzbuđenjem pratiti. Ja sam stvarno uživala da gradim moj lik, imala sam super saradnje sa svima tamo. Znaš, divna ekipa. Divna ekipa, stvarno. Nekako porodična. Porodična, baš. I projekti su im porodični. To sam rekla u jednom intervju, stvarno. Baš se to nekako prenosi i na privatan život i na set. Gledi kako voli da te posmatra sa distanci. Ovako te posmatra. Reci mi, šta misliš kada je vidiš u kadru? Iako ste... Prvo mi recite, upoznali ste se na školi, ili tako? Jeste. Ja. Yeah, we met in Los Angeles. Jesmo u Los Angelesu. Da, dobro, to je tebi tamo bilo normalno u Kaliforniji. Normal. To je tvoje, mislim, na svom si. I onda vidiš nekog ko dolazi, ne znam ni da li si znao dakle dolazi. Prvo, ja ne znam da li pola Amerikanac ti zna gde je Srbija, Sirija, Sajbirija. Nema comment. Ne, ali ajde te pitam iz ove filmove koje gledamo. Često puta, prestani sa puta. Često gledamo te filmiće koje puštamo, a uglavnom se i ti najsmešniji izdvoje. Pitaju prosječnog Amerikanca koji je glavni grad, kao nekako imamo pojma. Kakva je obaveštenost ljudi u Americi, prosečnih, a uopšte ne aludirajući ni na šta, o svetu koji je van njihovog prostora? Evropa, Afrika, Azija... Zavisi koga pitate. Ljudi znaju da je Mikonos. Znam i ja. To svi znam. Ali definitivno postoji pogrešno shvatanje, recimo kad kažem Srbija, onda ljudi misle da je to možda Sibir ili Sirija. Ali niko ne zna stvarno. Najbolje smo prošli od sva tri dela, dobro. Iako nam nije baš. Dobro, ajmo dalje. Ali ljudi brzo uče. I sad rekao sam to nedavno i ponovit ću. Imate čuvene sportiste u svetu koji naravno podižu ugled ove zemlje i nadamo se da ćemo sa našim možda filmom dizati taj ugled. Sigurno, kao ljudi
koji su sklopili brak i koji fantastično usplate dovede ovde. Mesto da otiš u Kalifornu, to dobro. To je vaš problem, vi ćete s tim kako znate. E, nemamo još puno vremena, a puno vas volimo. Hoću da vam kažem, samo da mi spomenete ovaj projekat u kome igrate zajedno. Ark. Je li to The Ark? Imamo zapravo dva. Samo nešto ti kažem. Kad me tako glumac gleda, ja mu postavljam pitanje, ovako mi čudno gleda, kažem, 100% sam omanuo, negde sam tamo otišao. A tvoj projekat? Jeste. To je bilo sjajno iskustvo da radimo zajedno. To je bio prvi projekat gde smo bili zajedno na setu i nadamo se da ćemo u budućnosti, da ćemo zaista biti zajedno, da će biti neka zajednička priča. Oboje smo vrlo entuzijastični da pravimo zajedno stvari u budućnosti. Kako si to osetio? Bolja energija nego kod kuće ili lošija? Jesi merio? To je profesionalna energija i sve je vrlo profesionalno, ali to ne funkcioniše. I još za kraj, pa ćemo da najavimo premijeru, Pevačica. Pevačica 2, stiže brže nego što mislimo. Kada? Tako, decembar. Decembar? Decembar. Pa sve u decembru. Sve u decembru. Pa što će ti biti najpopularnija glumica u decembru? U decembru sam ja... Šalim se. Najpopularniji glumac u oktobru, najpopularnija glumica u decembru. A onda od do godine ćemo videti koliko to sve traje. Da, Pevačica nam dolazi u decembru i snimali smo prošli decembar i u zimu nam se dešava serija, tako da će biti, mislim, super paralela da ljudi gledaju dok je hladno. Nešto potpuno novo. Imamo dva različita nivoa života. Bavimo se prošlošću. Odlazim u neko drugo vreme. Divne kolege sam imala. Aleksandra Kovač je napravila nove dve pesme za Emiliju. Tako da i te pesme su nove i u novom duhu i u novom ruhu. Tako da svašta nešto novo nas očekuje i mislim da će publika imati šta da prava. Samo te pitam, ima i nova Milica. Da, imamo i novu Milicu. Ajde mi reći, ova potpuno su dve drugačije Milice. Jeste. Jedna je ekstrovertna, jedna narodska, drugarčina. Da. Todorovićka, kako se uklopila? Super se uklopila. Stvarno, mislim da njen humor i način na koji je ona prigrala tu njenu ulogu i način na koji ju je odigrala, mislim da se baš dobro snašla. I donela je ono što ova sezona i nosi, kao što je Milica Pavlović odgovorila zadatku prve sezone. To smo gledali. To je pročitana knjiga, sad čitamo novi deo. Tako je. A ko još od stranih kolega igrao s tobom u Herojima Halijarda? Paul Kless iz Nemačke. Nikola Kent je Srbin, ali ima, dakle, poloamerikanac. Adam Davenport je bio tu. Bilo je još nekih Britanaca, Carl Borden, Kevin Michael Clark. Bilo ih je. Veoma talentovni. Želimo, u stvari, da i ja idem sutra na premijeru, kad se završi taj film, da svi onako zdušno aplaudiramo iz srca, jer smo shvatili da sve to što ste nam govorili jeste. Meni trailer... Desetka. Pričat ćemo sutra. Pričat ćemo sutra. Premijera sutra u 10. u Kombank. MT Zatoran. MT? Ja, pitajte me. Ne, kako kaže? Pita ona. Gledaj, da je moj zet Italijan, on bi rekao, pitaj njega. Ajde. Jeste, MT Zatorana u 8 uveče sutra. I onda kreće bio sutra. Jeste naši odela? Jesmo. Ja sam pročitao, ali nisam... Imamo još... Javi se. Javić. Evo, sad sam upoznao. Ja volim da upoznam čoveka, da vidim da li pituje. Da li pituje? Pituje. Pituje. Naravno. Puno vam hvala. Želim vam puno uspeha i da se slažete tako, da gledate jedno drugog ovako sa ljubavlju, kao što radite. Ti njega čekire da li je perfektan, a on tebe ne gleda ovako sa divljenjem. To je dovoljno. Volim vas puno i hvala što ste bili kod nas. Hvala.